Drage Škorpije, dobrodošli. U ovom mesečnom otvaranju tarota za vas se ono što karte poručuju, to je da ovog meseca imate baš dosta snage i umeća koje ćete sprovesti u delo. Znači, ovo je idejica, ovo je želja koja se sprovodi bukvalno u realnost. Znači, ovo je karta velike manifestacije. Takođe, ovo je jako dobra karta za posao i za rad bilo koje vrste. Bilo unutrašnji neki rad ili znači fizička aktivnost čak dakle, na spoljnom nivou. Imate također jako dobru priliku da pokažete neko vaše znanje i da u ovom periodu bukvalno zahvaljujući vašim sposobnostima ostvarite nešto što želite, da pokrenete neke stvari, da uspostavite bitne romantične i emocionalne konekcije koje želite da uspostavite. Također sada možete kod sebe i da na neki način izlečite neku staru tugu i kajanje. Vi škorpice koje ste se našle u nekim novim okolnostima životnim, sada uspešno uspevate da se prilagodite novonastalim okolnostima i da na najbolji mogući način iskoristite sve ono što vam vaša sadašnja okolnost i situacija nudi. Ovaj period je također obeležen sa jako dobrom organizacijom koja će biti neophodna da se primeni u praksi. Znači morat ćete da vodite računa bukvalno o svakom svom minutu i svakoj svojoj nekoj obavezi koja će ovako doći na red da se ispuni. Također vrlo često sa ovom kombinacijom osobe drže neke stvari za sebe. Znači neko svoje znanje štitite, dakle ne delite sve informacije ljudima kojih se to ne tiče, na primjer, i slično, ali nepokolebljivo idete ka svom nekom cilju. Sad u vaš život možete da prevučete ono što želite. Ovo je baš jako dobar period za posao i uspešna neka dogovaranja na polju posla sada možete vi da postignete, da promenite neku svoju sudbinu na bolje. Znači, ovo su neka bitna emocionalna ispunjenja. Znači, sad možete, mnogi škorpije, ako ste želeli, da započnete neki poslovni projekat ili da pronađete neki posao ili da počnete nešto da radite, bilo na kom nivou. I dakle, i unutrašnji rad, neki psihološki također, znači neko sazrevanje emocionalno će da se dogodi u ovom periodu, ali pre svega i na praktičnom nivou svakodnevnom, znači možete bukvalno da sada privučete u svoj život ono što vam je potrebno da napravite jako dobre dogovore, pogotovo vezano za posao, zarađivanje i za neki vaš lični rast, razvoj i napredak. Vaše želje neke, pogotovo materijalnog tipa, sada možete sebi da ispunite i da ostvarite. Krećete se u dobrom pravcu, imate neku veliku zaštitu, jasno vam je prosto kako da na najbolji način uspostavite ono dobru korelaciju između svojih sposobnosti, svojih nekih vrednosti, znači šta je to što vi možete da ponudite bilo nekoj osobi, bilo u svetu oko vas, bilo kompaniji nekoj u kojoj želite da radite. I to i šta je to što ta vaša okolina, ta vaša osoba može vama da donese kao kvalitet ili ta kompanija, znači u kojoj želite da radite tako. Znači ta neka dobra korelacija između onoga što vi nudite i ono što se vama nudi sada postoji. Tako da je ovo jedan jako dobar period za vas da krenete napred u željenom pravcu. Donećete jako dobre odluke nakon dužeg promišljanja i razmišljanja i to je nešto što se odvija ovako u vama. Znači vi ste sami nešto ovdje osmotrili, zaključili, informisali ste se, doneli ono odluku sami sa sobom koju sada sprovodite u delo, zato što su se i okolnosti oko vas tako namestile da možete da krenete napred i da postignete taj neki željeni uspeh. Također možete sad u ovom periodu i da potpišete neku vrstu ugovora koji će najvjerojatnije biti onako ili privremenog tipa, znači ovo kao neki probni rad recimo nešto, ili nešto sa ograničenim vremenskim trajanjem druge vrste, znači ovo može da bude i neki honorani recimo posao, ili eventualno može da zahteva od vas da recimo morate da putujete negde, znači da radite možda u nekom drugom mestu koje je malo dalje od onoga u kome sada živite, pa ćete se možda ili ili ćete morati da ono ili duže putujete ili da se možda preselite negde da biste taj neki vaš projekat, posao obavili. Može to da bude i nešto privremenog tipa, možda ćete otići na neko poslovno putovanje da biste se možda dodatno obrazovali, može da bude neki seminar recimo u pitanju ili može da bude čak nekim od vas ono zaista
za počinjanje novog života u nekom drugom mestu. No bilo kako bilo, nećete vi ništa izgubiti. Ono što je vama zaista bitno i važno, vi ćete da sačuvate i očuvate. Neke teškoće sad u ovom periodu možete da prevaziđete i čak će biti potrebno da u ovom periodu uložite onako stvarno disciplinovan rad. Jel, pogotovo sa ovom kartom, pošto i ovdje bukvalno negdje posao neki vrlo aktualan kod vas, komunikacija, poslovni dogovori, saradnja neka sa ljudima koji su vam bitni, koji vam unose neku novu energiju, koji vam daju neke nove ideje, koje vas vode ka velikom uspehu. Također, isto sa ovom kartom, govori se o nekim daljinama, o izlasku iz neke zone udobnosti. Upravo zbog nekih zvaničnih papira, zvaničnih ugovora i slično. Dakle, sada, sa ovom kartom, znači, ova karta često označava rad koji je onako disciplinovan, jako, ili težak rad, ili uporan rad, ili možda čak dosadan, opterećujući rad, težak rad. I to je negdje način na koji se, znači, energija opisuje i način na koji se najbolje može proći, pogotovo sa ovom kartom. Na drugom nivou govori i o prevazilaženju nekih naših slabosti, tipa nekih ono naših loših navika, greški nekih u razmišljanju, tipa da ako govorimo nešto loše mi sami o nama samima, neprepoznavanje naših potencijala, nekorišćenje naših sposobnosti, precenjivanje nekad naših snaga ili podcenjivanje naših snaga. U ovom periodu vi ćete uspjeti da pronađete taj neki balans u svemu tome. Znači, neće biti lako, ali vi sami sada najbolje možete da znate šta je to potrebno da ograničite, a šta trebate da ono postagnete kod sebe. Znači, da napravite tu neku upravo unutrašnju ravnotežu na osnovu koje ćete vi dalje moći da lepo funkcionišete i ostvarujete svoje ciljeve bez da se ni previše date i potrošite, a sa druge strane i ne da se možda sami ono i ograničite previše. Znači, koji su vaši potencijali zaista i kako da ih ostvarite. Sad u ovom periodu vi ćete to umeti da ono, shvatite i da zaista u realnosti uradite nešto što je dobro za vas. Sada. Znači, sami koristite na najbolji mogući način ono što je vaš potencijal i ono što su neke okolnosti koje vam se sada u ovom periodu pružaju i otvaraju. Većini vas će ostavno biti na polju posla, svakodnevnice, zarađivanja, nekih projekata vaših ličnih kojim se bavite. Nekima od vas može da bude i na polju nekih emocionalnih odnosa, tipa bitne neke emocionalne konekcije koje sada u ovom periodu možete da stvorite, koje će biti onako mnogo smislene i nešto što će biti ono deo vašeg života. Sad je sklapanje ili nekih ozbiljnih romantičnih konekcija, ako ste u tom fazonu, ako je to ono vaša neka priča, ili neka bitna prijateljstva koja sad također mogu da se stvore, koja će vas ono pratiti duže vremena kroz život. Znači, neko ko će stvarno biti tu za vas, neko ko će potpomoći vaš rast i razvoj i emocionalnu sreću i zadovoljstvo. Također, neke bolne tačke sad u ovom periodu možete da prevaziđete sa uspehom. Bilo da su se one desile negde ili da ste sada na neki način malo čvršći i jači i da možete da opet dobro procenite te neke vaše sposobnosti i kažem, ovo je odvajanje od nečega što vam ili ne odgovara vama samima ili nečega čemu je ono, da kažemo, po prirodi stvari došao kraj. Znači, ovo može da bude upravo, recimo, ona priča da ste otišli na neki seminar ili nešto slično, da se obrazujete onako, recimo, na neki vikend ili par dana i da vam je tamo bilo super i da sad, jel, tome je došao kraj, pa vi nastavljate dalje. Ali koristite to neko znanje koje ste stekli, jer ovo je trojka mačeva koja govori o nekim onako stvarima manjeg intenziteta koje su u sebi nosila neku vrstu razdvajanja. Tako da ovo vrlo često može da se pojavi i upravo kad odemo na neki kraći put ili ne, recimo neko nas posjeti pa nam bude lepo, ali ta osoba mora, jel, da se vrati. Tako da, eto, ovdje ništa nije ono što se kaže izgubljeno za uvek. Ali kažem, ti neki ugovori i ta neke teškoće zbog nekih pravnih stvari sada može da se dogode, kažem, jel te neke pravne stvari, pravni dokumenti mogu da nose u sebi neku vrstu potrebe da se ode na put ili da se nešto ostavi iza sebe.
Ovo može da bude i sjajna prilika za vas koji ste tražili da promenite posao, tako da ćete ostaviti jedan posao i preći da radite taj neki novi koji je za vas mnogo bolji i uspešniji i nešto što će vas ono više radovati. Jel vi ste negde spremni već bili za to? Znači ako ste već, kažem, obavili neke razgovore ili ste se nadali ili već doneli odluku da želite da započnete bukvalno novi posao neki, a sada možete to da ono krenete da ostvarujete. Tako da bez nekog žaljenja vi ostavljate to nešto u prošlosti i to nema ono nikakvog specijalno bitnog efekta na vas. Znači na većinu vas. Neki od vas koji ne mogu baš lako da ostave nešto iza sebe, neko ko želi da ponavlja iste obrasce ponašanja ili neko ko suviše pati za nekim stvarima koje su se desile ranije, a koje više nisu aktuelne, znači dobra stara vremena vibe, pa vreme je da shvatite da su i ova vremena u kojima se sada nalazimo upravo ono što će jednog dana da budu dobra stara vremena, tako da je savjet da se ono bukvalno osvrnete oko vas, da izađete iz neke vaše čaure i da pogledate oko sebe, jer mnogo toga dobrog jeste oko vas sada i mnoge neke sretne prilike će vam se sada ukazati koje vi možete da iskoristite na jako dobar način. Pogotovo ako shvatite koliko ste vi već daleko odmakli od neke od tih nekih vremena. Znači vi sami ste se promenili to na dobar način, što se kaže, i imate sad mnoge baš konkretne prilike da što šta dobrog započnete i nastavite da radite u svom životu. Znači neke dobre navike, dobre konekcije, neki nov način postojanja i življenja. Također i na praktičnom nivou ovo je mogućnost da najzad prevaziđete neku staru ljubav i da uspostavite novu emocionalnu konekciju koja, znači sa partnerom ko može da vam baš stvarno bude partner emocionalni, neko s kim možete da ono se vidite više godina zajedno, neko ko će vam pružiti čvrstinu, stabilnost, red, poredak, poštovanje, strast i ljubav u vezi i one sve porodične i svake druge vrednosti da deli sa vama, znači da budete bukvalno istih ono shvatanja o životu i o partnerstvu. Znači na emocionalnom planu, znači ja ću raditi ovo, ti ovo, kako treba te izgleda porodice na zajednički život iz dana u dan i tako dalje. Tako da ovo može, kažem, nekim škorpijama stvarno da bude upravo taj neki izlazak iz tog nekog nepovoljnog romantičnog perioda i ulazak u neku smislenu emocionalnu konekciju, kažem, koja će da traje. Nešto što ima čvrste osnove u realnosti, neko ko vam je fizički blizak, ko vam je duhovno blizak, emocionalno blizak i pre svega neko ko deli iste moralne vrednosti kao vi. Znači ima i isti pogled na svijet, što se kaže. Neko s kim možete da napravite nešto dobro. Prijateljstva, ljubav, harmonija i poštovanje u ovom periodu su aktuelni kod vas. Znači stvarno ovi dani koji dolaze sada vama donose što toga dobrog na više nivoa. I poslovno i privatno. Generalno vaša energija se povećava. Budi vam se onako plamen strasti, ali na dobar način. Ovo nije ona strast koja ne vodi ničemu i koja je ono destruktivna i koja nosi patnju i tako dalje. Ne, ovo je ona dobra, nova, lepa strast. Također život vam donosi priliku za radost, za obnovu, regeneraciju, za rast i razvoj. I to na jedan dobar način, jer koliko vidim, vi ste u jednom snažnom, intenzivnom periodu rasta i razvoja. I obično mogu reći u otvaranjima, kada neko ima tako intenzivan taj neki rast i mnoštvo nekih mogućnosti, obično ima i više nekih, da tako kažem, karata koje nose izazovnije neke energije, znači malo teže neke stvari se često paralelno dešavaju. Vama baš i ne, vama dosta toga ide baš u vašu korist. I također sada možete da preokrenete, kažem, te neke stare tuge i tako dalje na bolje. Znači, znate ono kad osjećate da, znači nekad čujem ljudi kako komentarišu kao, ovo mi ne ide nikako i tako dalje. Vama se sada to nešto menja u obrnutom pravcu. Vi sada imate ono, ovo mi ide. Ovo je bukvalno kao kad čovjek seje baštu, pa sad neka osoba mora pažljivo i svaki dan da ono petlja tamo po bašti i vodi računa o svakoj travčici i korovu. Vama će sad ono bukvalno sve da ide od ruke. Znači vi ste sad kao onaj vrtlar koji
koji je baš kao rođen za to. Znači sve što poseje njemu nikne, napreduje mu, ima veliki prinos, veliki rod i tako dalje. Znači vaš život sam vam sad pomaže da se iščupate iz tih nekih, što se kaže, starih ono negativnosti, osujećenja i tako dalje. Zato što se kaže, najzad dolazi negde i vaših 5 minuta kojima vi možete da uradite nešto dobro sami za sebe. Znači sad se suočavate sa tim nekim ograničenjima koja su postojala, sa nekim starim stvarima koje za vas nisu dobre. Znači dosta vas će sada baš loše navike neke promeniti. Bilo da su ono loše navike nešto što je korist vaše štete, a vi ste sami to radili, podgrevali. Da li je način razmišljanja, da li je korišćenje vaše energije generalno. Ako ste radili nešto, a nije dobro za vas, sada ćete te imati priliku da sa time prestanete i da to ode iz vašeg života, jer vi sad sami svojim akcijama, jer bukvalno sad vam se sve nešto nudi i imate prilike, na vama je da izaberete ono što je za vas dobro. Ako i dobro izaberete, dobro će vam biti. Bukvalno tako. Tako da eto, hvala što ste odgledali video, želim vam puno sreće i uspeha u svemu što je dobro.